plađaju, to sad pa najbolje da. Znam, plađa između... Plađa i tuča. Tuča, da. Ali tipa da li, veruj mi, svaku glupost objave. Da. Ja slikam se, ja slikam noge ovako kući. Bez veze, ono kao... I iza išao neki film i pisalo nešto, ne verujem, svojim osjećanjima. Titel, mislim to nisko kako je postala na Instastory. I izašao portal, odmah članak. Pogledajte šta je Kije poručila svom supu. Ne, pogledajte šta je Kije poručila nekome nešto. I kao što sam ja poručila, rekao šta je, ulazi unutra. I onda oni izvukli to što prije nisam iskontala kad sam mu slikala. Oni su kao videli to. Izvuku svaku sitnicu, samo što napišu. Svaku sitnicu. Kao ono pitanje gledalaca, ono šta ti na majici piše, surprise me, da li je to bilo. Vjerujem mi da je tako i ovi pišu. Svaku sitnicu. Zvezom nemam, preto slučajno uzlikam.